Dobar dan, dobrodošli na kanal Bokine kuhinje. Kako bi bili obavešteni o svakom narednom receptu koji izađe, prijavite se na kanal, prijava je potpuno besplatna. A klikom na zvonce dobijat ćete obaveštenja o svakom narednom receptu koji izađe. Šta spremite za ručak? Dobar dan, drage moje domaćice i domaćine, dobrodošli i ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Da li vi ovako kao ja sada sedite i razmišljate šta spremiti za ručak, a da ukućani budu zadovoljni i siti? Evo, ja ću danas pokazati jedan lep predlog šta možete spremiti lepo, a da je brzo. U pitanju je sočna piletina sa pečurkama u fantastičnom sosu zapečena u redu. Jedno veoma brzinsko jelo koje ćete brzo spremiti sa vrlo malo namirnica. Uglavnom sve namirnice domaćice imaju već u kući. Sve što je potrebno je belo pileće meso, može i drugo meso piletine, ali uglavnom se stavlja belo pileće meso jer bude onako mekano i sočno. Naravno, pečurke i još začini koje ću navesti tačno dole u opisu videa. Da više ne dužimo, idemo da napravimo ovo fantastično jelo, a nadam se da ćete ga probati, a znam šta više, da će vam se svidjeti baš kao i meni. Stoga idemo da i danas budemo vredne. Danas ćemo spremiti nešto fantastično, a nešto lagano. U pitanju je piletina sa pečurkama u fantastičnom sosu. Već od sad krče creva kad se samo pomene naslov, a verujte mi da je ovo jelo fenomenalno. Da više ne dužimo, ja ću samo ukratko reći šta nam je ono osnova potrebna sastojka, a detaljan opis sastojka ću napisati dole u opisu videa, to je klikom na sam naslov, tu će vam izaći svi sastojci kako sam ja i šta sam tačno koristila. Glavni sastojak je belo pileće meso. Naravno, možete od piletine koristiti i dijelove ovako bataka i zabatka s tim što ćete samo otkostiti, ali ovo jelo je fantastično isključivo kada se pravi sa belim mesom, u tome jeste draž. Priprema, znači, sastojaka onoliko za koliko osoba želite da pripremite, to je količina sastojaka. Biće nam potrebno pečurke, ja ovdje imam negde oko 400-500 grama opranih, očišćenih i ovako malo krupnije isveckanih svežih pečurki. Biće nam potrebno pavlaka za kuvanje, to je krem za kuvanje, jedna šolja supe pileće, malo bibera, soli, peršuna, dva čajna belog luka, jedna kašika limunovog soka i ovdje imam jednu srednju glavicu crnog luka. Biće nam potrebno još samo vrlo malo brašna u kojoj ćemo uvaljati meso. No da više ne dužimo, idemo da danas spremimo nešto fantastično, a brzinsko. Kada ste meso isekli, svaku ćemo pače posoliti i pobiberiti. I dok se ulje greje, sada ćemo svako pače, znači ove piletine, ovako samo uvaljati u brašno. Ovako pripremljeno meso potrebno je propržiti sa obe strane vrlo malo, na vrlo malo ulja. Znači, ulja količinski koristimo možda u tiganju 2 do 3 kašike maksimum. Kao što sam rekla, na najtišoj temperaturi, na vrlo malo ulja, sada ćemo propržiti meso. Thank you.
aperitiv, ja sam meso propržila nekih 5 minuta do 10 najviše, znači da vam ovako fino porumeni. I meso prebacujemo sada u tepsiju, kao što rekao već, u kojoj ćemo i pripremiti sve ovo. U to isti tiganje u kojem smo pržili meso, dodat ćemo samo vrlo malo ulja. Otprilike je to 2 supene kašike, u zavisnosti naravno od tiganja. I u to ćemo dodati sada crnilu. I jednu manju glavicu, ne treba puno. I dodat ćemo odmah pečurke sveže. I ovo ne treba puno nešto pržiti, koliko samo da poprime fino miris i da nam samo malo pečurke omekšaju. U to odmah dodajem 2 čelja belog luka. Možete koristiti beli luk u granulama. I naravno na tihoj temperaturi ostaviti jedno otprilike, pa hajde da kažemo 5 minuta, vidjet ćete sami koliko samo da se fino pečurke proprže. I evo, pečurke su se propržile otprilike 5 minuta, znači koliko samo da ispari sva tečnost. I sada ćemo pečurke da sipamo preko mesa. I kao što rekao, po taj isti tiganj sada dodat ću otprilike 3 do 4 kašike ulja. Opet napomenem, zavisnosti koliki tiganj imate, ali ne treba da bude previše masno. I sada ćemo tu dodati 2 do 3 ravne kašike brašna. Brašno ćemo samo malo propržiti. I sada je ovako isprva brašno gusto, ali ćemo odmah sada dodati, ja ovdje imam jednu šolju pileće supe, šolja 200 ml. I sada ćemo to pojačati na malu temperaturu i dobro izmiješati da se brašno samo sjedini. I čim provrim, dodat ćemo ostale sastojke. I evo, kada je brašno ovako proključilo, sada dodajemo jednu supenu punu kašiku limunovog soka. I u to dodajem, ja imam ovu čašu, otprilike to sve stavljam, mislim da je 2,5 decilitara, koju ću svakako ja navesti u opisu videa, pavlake za kuvanje. Naravno, pre nego što proključe i pre nego što stavimo sada preko mesa i pečuraka, probajte, jer može se desiti da je supica slana, ali ćemo sada svakako probati. I ako treba dosoliti, s obzirom da pečurke također nismo solili. Po mom ukusu, ja ću samo malo još sipati soli. Of, kako ovo divno miriše, zaista već. I ovako samo prelijemo sos preko. Ja jedva čekam kada ću doći do degustacije, jer ovo je zaista jedno fenomenalno jelo. A vidjet ćete, i ako probate da napravite, koliko je jednostavno za pripremu. Svugde sos ovako premažite preko mesa. I na kraju ćemo samo ovo staviti preko aluminijumsku foliju i ispod folije peći, a pred sam kraj možete skinuti zapeći, možda još koje ljubite od gore dodati malo parmezana, kačkavalja, ali mislim da su ove sastojci sasvim dovoljne. I evo ga, fino krčka. Posle nekih 20 minuta ja sam skinula foliju. Ostavit ću sad samo malo da sad gore fino zapeče. E sad, kao što rekao, možete kačkavalja, a i ne mora. Zaista fenomenalno miriše i jedva čekam da dođemo do same degustacije.
I evo, dragi moji, došli smo do samo kraja. Kao što vidite, ja sam ovdje poslužila salaticu, premda sam još posebno napravila salatu uz paradajz i baburicu. Zaista fantastično ide i evo, došli smo do momenta degustacije. Ono što Boka najviše voli, pogotovo kada se radi o ovakvim stvarima. Pokazat ću vam sada koliko je ovdje u stvari nož suvišen i koliko je meso sočno i mekano. Ja ću sada ovako zahvatiti malo mesa i pečuraka i od gore sos. Nešto što je kremasto i fantastično. Sada ćemo probati. Fenomenalno. Ovo vam toplo preporučujem da napravite. Toliko dobar ukus, toliko nešto kremasto, sočno, a samo meso mekano, da će vas oduševiti. Vidjeli ste da nije teško napraviti. Ja ću inače pojesti ovo sve ukoliko ne odjavim odmah. Dragi moji, obavezno ovo probajte da napravite. Brzinsko, veoma lako, veoma jednostavno, pa mahom od sastojaka koje svaka domaćica ima u kući. Najbolje je, kažem, koristiti bijelo meso jer onda bude ovako zaista mekano koliko hoćete da dobijete, evo kao što sam ja. Javite mi svakako u komentarima kako vam se svidio ovaj današnji predlog za ručak, ukoliko ste pravili, naravno, kako vam se svidjelo i kako vam je uspjelo. Ukoliko ste prvi put na kanalu, prijavite se, prijava je potpuno besplatna, a dobijat ćete obavještenje svaki put o narednom receptu koji izađe. A do nekog narednog recepta uživat ćemo, nadam se, bar ja. Budite mi zdravi, veseli i nasmejani. Do nekog sljedećeg još lepšeg videa. Prijetno!